Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz analitičke geometrije u prostoru. Potrebno je da nađemo jednačinu ravni alfa. Dakle, imamo ovako neku ravan, potrebno je da nađemo njenu jednačinu. Ona sadrži neku tačku P0. P0 će imati koordinate 0, 0, minus 2 i bit će ta ravan paralelna sa dva vektora, sa vektorom P1, koji ima ove koordinate, i sa nekim vektorom P2 će također biti paralelna, recimo ga nacrtamo ovde. E sad, da bismo mi našli jednačinu naše ravni, to možemo da uradimo na više načina, ali s obzirom da ovde imamo neke podatke, gledat ćemo na osnovu tih podataka da nađemo. Jedna od glavnih stvari koja je potrebna ako želimo da nađemo jednačinu ravni jeste da nađemo vektor normale na tu ravan, znači taj vektor koji je normalan na tu ravan. E sad, ajmo da posmatamo ova dva vektora. Dakle, imate vektor P1 i imate vektor P2. Oni su, oba su paralelna sa ovom ravni. Ako mi nađemo njihov vektorski proizvod, znači ako ih povežemo i nađemo vektorski proizvod, onda ćemo dobiti vektor koji je normalan na ta dva vektora, a ujedno će biti normalan i na tu ravan. Dakle, dobit ćemo vektor koji je normalan na ravan alfa, što je i potrebno naći. Dakle, uzmemo i tražimo vektor P1 krst vektor P2 da bismo dobili taj naš vektor koji je normalan na ravan alfa. Dakle, imat ćemo i od K i prepisujemo koordinate prvog vektora 0, minus 3, 2 i koordinatu drugog vektora 1, 0, minus 1. Dopišemo ovako još ove dve dodatne kolone, sad to množimo i puta minus 3 puta 1, to je 3i, 2 puta j je plus 2j i ovde imamo 0 puta k je 0, pa ćemo imati minus minus 3k, to je plus 3k, ovo kad pomnožimo je 0 i ovo kad pomnožimo 0, dakle dobit ćemo da n alfa ima koordinate 3, 2, 3 i sad imamo ovu tačku dodatno P0 koja ima koordinate 0, 0, minus 2. Ako želimo da nađemo ravan alfa, to radimo po formuli a što množi x minus x0 plus b što množi y minus y0 plus c što množi c minus c0 i to treba da bude jednako nuli, pri čemu su ove koordinate vektora koje je normalan na ravan zapravo veliko a, veliko b i veliko c, a koordinate tačke koja pripada ravni su x0, y0, c0, pa sad to da zamenimo, znači imat ćemo 3 puta x minus umjesto x0 pišemo 0 plus b puta y, pardon, umjesto b ćemo pisati 2, pošto smo dobili ovdje da je b2, znači bit će 2 puta y minus 0 plus umjesto c pišemo 3 što množi c minus minus 2 da je jednako 0, znači imat ćemo 3 puta x plus 2 puta y plus 3c, ovo minus i minus će dati plus, znači to će biti 3 plus 2, to je plus 6, da je jednako nuli. I ovo je upravo tražena jednačina ravni i ovim smo rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.